Moja porodica je želela da nas odvede na ručak i da nas časte zbog naše novonastale bračne zajednice, znači da nam daju poklon. Iako mi nismo tražili poklon, tačnije rekli smo, svima smo inače rekli da nam ne daju poklone zato što nismo pravili svadbu nego samo venčanje, ali oni su baš to želeli. Znači za poklon su nam dali novac, odnosno pare, i ja sam baš želela da od tih para da kupim nešto što će biti materijalno i što će biti u stvari, što će predstavljati njihov poklon. To je nešto što će nam pomoći u našoj karijeri. Taj poklon je nešto što ćemo ja i Dario da koristimo svaki dan. Bio je to jedan specijalan dan i zato smo željeli sa svima da ga podelimo, a nešto više o poklonu ću vam reći Dario, pošto ja se baš ne razumem. Ovo su Goca i Dario. Oni žive za snimanje i žive od snimanja. Imaju razne kamere. Pored kamera, sledeći najbitniji alat u njihovom poslu je računar. Oni imaju dva računara. Prvi je jači kompjuter. Dario montira na njemu već godinama. Taj kompjuter počinje da postaje deo istorije, jer sve teže i teže podnosi zahtevnije fajlove. Drugi računar je prenosiv, ali jedno 10 puta sporiji od prethodnog i 100 puta glasniji. Znači, bukvalno sam samo upalio program, znači nisam ni montirao i već se ovako čuje. Znači, tek sam počeo. Vreme je za promenu. Kada je Dario video sestrin novi laptop, shvatio je da je to rešenje. Goca i Dario su planirali da kupe taj laptop do kraja godine. Međutim, poklon od venčanja je ubrzao taj proces. Ako voliš žabe, žao mi je, ne možeš da budeš moj prijatelj. Znaš kim je, ne mogu budem još prijatelj? Sa letom, mrzim leto. Znači stojim pod klimom, na minus 15 sam je stavio i daje mi je vruće. Molim vas, peticija da ukinemo sunce. Na mesec dana, ne zanima me za fotosintezu i sve ostalo. Znam da je glupo da imam klimu i da kukam kako mi je vruće, jer puno ljudi nema klimu. Jedna od tih osoba sam ja, jer u ovoj sobi da ja živim većinu svog vremena, da ja radim, u ovoj sobi nema klime. Ovaj sto je mentalna reprezentacija mog mentalnog stanja. Kupio sam ovaj ventilator. Mislim, dobar je ventilator, duva on mene. Ali duva i toplotu, brate, i znojim se. Ne znam kako da vam objasnim, nije da ja nemam da preživim ovo, nego posao s kojim se ja bavim, ove klipove koje ja izbacujem, to moraš biti na mentalnom vrhuncu, moraš biti stabilan, moraš biti fokusiran, moraš biti... Da bi taj klip bio dobar. Šta vi, vama isto vruće i upalite YouTube i nema mog klipa, šta će desiti sa svetom? Ne želim da znam šta će biti kad ja prestanem da kliknem upload. Ha? Ste vi nekada razmišljali? Nešto mi uhvatilo ovih dana da rentujem, ali stvarno, kada je vruće, mnogo mi je teže da radim. I manje sam motivisan, i manje sam kreativan, i sporije radim. I vi sad pitate, Dario, da li si normalno? Bukvalno imaš sobu sa klimom. Otiđi u tu sobu i montiraj u njoj. Ja bi, ali nažalost nemoj da kvarim estetiku Gocinog dizajna interijera. Ja, opet ću biti to tu. Prevelik ti je sto! Pa zato što ružan je kom. Cijelo čovečanstvo zavisi od našeg kanala. Ružan je kom. Šta sad radim? Kup Mac. Nemam para. Može. Pa ajde. Ko košta Mac, pozmi? Pa ne znam, ajde vidimo se sakim. Okej, možda će ipak mora da kupim laptop. Sve ja sam... Koja je promjena? Okej, ovo će malo delati čudno kao naš odjednom kupujemo laptop. Ali razmišljali smo o tome već 9-3 godine. Mi smo se zahvalili Gocinoj familiji, ali evo da im se zahvalimo u klipu. Isto je porodica, nije familija, nije kao šira nego... Sada uzmemo ovaj laptop, mirni smo. Da. 100 godina. Znači 300 godine. Vrati, ne radi semafor, imamo da se koncentrišem na vožnju. Ajde. Gle, nije semafor, ne radi. Kako bi ti reagovao kad bih hlad uradio sa Macom ono što uradio sa mikrofonom? Posvetio bi se tome da budem milioner, da mogu kupiti još jedan laptop da se ne nerviram. Jer očigledno ljubav prema mojim psima mi je bitnija. Prostio sam ovaj mikrofon. E više, on se zahvaljuje. Ja, brate, nek se zahvali, šta će ja da radim što sam zahvalio? Pa ništa, pusti ove pa... Aj, ja, brate, Beograde. Što je semafor, brate? Nije semafor, ne radi. Ne radi, još da. Još danas radi, dan. U šta će ovdje biti u 5 sati? Možda je ovo znak da ne kupimo laptop. Nemo bi tako negativno. Ti svetaš da će laptop biti se kupio od ovih auto... Svetaš da je auto... Šta? Svataš da sam ja glup, svataš da je laptop skuplji od auta koje vozimo. Bitno da kupujemo novi laptop koji je skuplji od naše kola, ali imamo gorivo u auto. Daj, otvori možda cigle unutra. Neću, ne smijem da otvorim, bojim se. Otvori tu ga, još možemo stići. Ajde, dobro. Tako je, cigla, brzo, brzo, beži lik. Ajde, Goca, odlazi čovek, požuri.
cigle. Jako dobar. Wow, velike, brate. To je ta ista kao jecina, da? E sad kako, u braku, onda je sad i ovo i moj laptop, onda u braku smo dobro. Pa, sve popao. Onda ja dobijem 8 GB RAM, a ti dobiješ 8 GB RAM. Pa to je samo ako se razvodiš, onda je pola ovako se zaključka. Aaaa, ne znam, nao sam u braku, izvini. Meni jako što tako da nije naš laptop, brate. Imam imposter sindrom. Kako se to prevede na srpski? Ne znam. A možeš veriš da je ovo tvoj laptop? Ne. Znaš što želim da uradim, ali neću to uraditi. Što? Casey, naš Casey je youtuber mog omiljenog. On kad je kupio svoj laptop, onako za skalper i po sred kutije onako prosjeko da otvori ovako u sredine. On tako nije polako otvarao. Aha, i ogrebo ga. I ogrebo je kroz, znači do laptopa. Skračite. Ako je to uradio, si iznervirao? On ne. On je takav destruktivan lik. Tad sam razmišljao ću ja jednog dana to uraditi. Pa, sad nećeš. Si onda ću to uraditi. Ajde za klip. Ne može. Ajde za klip. Ne može. Eto, sad ti je brak, ne možeš da radiš njima što hoćeš. Gdje su naši? Nema 4K snima. A, ja. God svo vrijeme snimao 4K. 4K? Ne, ja sam vano probao. Tam ću testirat novi laptop. Da. God si inače kupila sebi novu četku i desilo je se ovo. Nije se desilo, nego je neko uradio. Šta si to radio? Hm? Šta si radio? A? Wow. U, težak je. Šta radiš? Pa gora si od Casey-a. Pa ja sam ti Casey, najste tu point ovo, gle. Ja da zovemo jecu. Može. Šta mi šta se desilo, hladno? Hladno. Sad smo twinsies. Kada, odakle i koliko? Znači ovo definitivno vredi više od našeg auta. Pogledaj šta sam napravio. Moj prvi single. Čekaj. Nisam još njega pusti zajedno, ali može. Odlično. Ako vaša žena vas svako ne podržava, onda ona nije prava. Sad zovem babu i dedu, tačnije babu, zato što vrati se ona javiti. I hoću da objasnim babi, znači šta sam ja kupila za pare koje su oni nama dali kao poklon za venčanje. Moja goga. E, čao, bako, šta radiš? E, da se bijemo, ovdje ja i deka, ovdje prekujnam ovdje na liku. Ono što ste nam dali pare za venčanje, kupili smo poklon. Znaš šta smo kupili? Ne znam. MacBook Pro 16 inča. Šta je to? Aj, pogodi šta je. Ima 1 terabajt, pogodi šta je. Šta je? Pa kažeš? Ima jedan. Šta ima? Ima 1 terabajt. Šta je to? Kamera? Nije. Da, kompjuter novi. Aj, da, je to dobro? Da. A naš ovaj naš auto što mi imamo, ovaj Citroen, taj naš. Da. E, on, na primjer, košta manje od tog, od tog kompjutera. Aj, odmah, onda je to dobar kompjuter. Pa da, odličan. I to je sad vaš poklon. E, pa dobro, Gogo, jeste zadovoljni? Jesmo. Sad zovem mamu. Aj, pogodi šta je, zove se MacBook Pro 16 inča. Molim. Ima 1 terabajt. Jes to jede? Jede. Da nije robot neki, jel ono, obavlja kućne poslove. Veske nam je u BG-u, zvala nas je na Sokić. Taman da vidi je laptop i hlada. Znaš vam foru, Sok i... Hlad se upravo usro. Nice. Znači nije da ga nisi šetala pre ovoga? Znači budala, pa ne znaš što to radi na me. Ovaj kjef se vrati gleda. To je Eros. Šta ima? Kako je 10? Hvala, što sretan. Kako je 10? Znaš što mi se sviđa? Što nemaš onda držiš nego ovaj rad sam. Da. Čubit ćeš mi ga vidiš šta sam imao u mojoj kesi. Pa bar je mjelog pod stvari bizvijek. A šta ti kupuješ fake cvijeć? Pa ovo babi kupujem poklad. Ti nisi normalan, Dari. Moće biti 100 euro sve. Neće. Smiri se, aj snijem klip, čuti. Ljudi, bio sam u takvom šopingu da, znači, pogledajte, pao je mrak napolju. Mrak je hlad, pao. Hlad, čuti, brate. Nije pao, evo, stoji. Viže, stoji mrak. Nije pao.
Pogledaj njegovu reakciju, to je isto i moja reakcija na tvoju furu. Ne smije se. Mislim da sam kupio savršene stvari za savršen setup. Potrošio sam još dodatno para koje nisam trebao potrošiti. 100 evra. O tome nećemo pričati. Dario se osjeća loše što je potrošio pare. I onda otišao da potroši još para. Tako se malo sad strpite. Sad ću možda sklopim taj setup. Imam i plan kako ću ga brzo sklopiti. Kad sam se doselio u Big i naučio sam na teži način, da je ovo jako teško da se zavrne ručno. Pogledajte kako sam tada izgledao mizerno, iznojavo. Sada sam 15% pametniji. Sada ću iskoristiti vrh šrafcigera i bušilicu. U mom mozgu to ima smisla. Malo mi je ovo ušlo, ne znam li to dobro ili nije. Fuck. Pa nije idealno, ali... Bolje nego da je sam. 30% bolje. Tam koliko si pametniji. Rekao si 15% pametniji. Pametan čovjek bi to zapamtio i rekao iskrat. Pametan čovjek zna da priča. I zna da priča i zapamtio bi. Sa koga si ti udala govcu? Sa majster. Kad bi ti pravila svoj setup, ja mislim da bi on ovako izgledao. Wow. Sviđa mi se. Mislim, narušava mi moj interijer. Ne, stvarno. Pa, zato što to je trebao bude prazan prostor, ali dobro je. Jako je dobro. Mislim, baš minimalistički, gde su kablovi? Ne, ima kablova. Nice. Muđa ponosan, tresi se. Što ne radi miš? Pa nisam sad sve namestio sa diti, brate. A on iste boje ovoga, je dobro, on ti oprašta. Vidim što ćeš ti sad za 200 dina. Znamo, brate, evo šta je ovo tu? To je kako sitno, kako ovo je lijepi. Ovaj setup nismo snimali. Javljam vam se, big brain, big muscle boy. Koristim već par dana laptop, brutalan je. Konačno mogu da montiram film o našem venčanju kako valja na mašini koja valja. I dalje će mi trebati puno vremena da izmontiram.